Današnja sednica Skupštine grada Pirota počela je minutom ćutanja, čime je odata pošta bivšoj većnici Lalki Ćirić i bivšem odborniku Siniši Zlatanovu, koji nažalost nisu više među živima. Kao uvod u Skupštinu, gradonačelnik Vasić obratio odbornicima sa informacijom sa gradskog veća da će grad izdvojiti sredstva za lečenje Nevene Minčić-Živić i još dvoje naših sugrađana, Hristine Ćirić i Nenada Tošića. Najvažnija tačka dnevnog reda, budžet. Od 51 prisutnog odbornika, 43 je glasalo za. Budžet za 2022. godinu iznosi 1.927.770.000 dinara. Skoro 2 milijarde dinara je u budžetu za 2022. godinu. Mi, kao i uvek, obezbeđujemo novac za nesmetano i uspešno i normalno funkcionisanje svih budžetskih korisnika. Dakle, da rade i vrtići, i osnovne i srednje škole, i ustanove kulture, i javna preduzeća, da komunalna delatnost u Pirotu se obavlja na dobar, funkcionalan, delotvoran način, da korisnici budu zadovoljni. Pored toga, odvojamo novac i za sport, i za lečenje, i za socijalu, i za decu, i za investicije. Za investicije odvojamo novac kad najpre sve ovo, napred rečeno, da tako kažem, podmirimo. I uvek ima novca za investicije manje nego što bi mi želeli, odnosno uvek imamo mnogo veću projektnu dokumentaciju i potrebe nego što bi mi želeli. Zbog toga učestvujemo i u raznim programima koje raspisuje ministarstvo, razna ministarstva koje raspisuje Evropska unija preko prekograničnih projekata ili direktno. Za investicije planirano 248 miliona dinara. Najviše sredstava biće izdvojeno za nastavak radova na otvorenom bazenu, ali Vasić najavljuje da će realni budžet u toj oblasti biti mnogo veći. Ja sam siguran da ćemo mi, ako samo dva projekta uvrstimo sledeće godine u realizaciju, to je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i nastavak izgradnja tela regionalne deponije i kompostane, obezbediti gotovo jedan paralelni budžet, odnosno dodatni budžet, možda je loša reč paralelni, dodatni budžet za investicije, koliko je ceo ovaj naš budžet za 2022. godinu. Pored toga što dobro upravljamo sredstvima, mi svake godine unazad već 5-6 godina imamo rebalans već u februaru za tekuću godinu, jer u toku protekle godine imamo dobru realizaciju i ostane nam novca. Tako i sada, evo, danas je 10. decembar, mi na računu negde imamo 640 miliona dinara i ja se nadam da ćemo 31.12. podvući crtu i videti koliko je to novca namenski koji treba da prenesemo, koliko je to novca koji smo preuzeli kao obaveze, jer neke radove smo, kao što vidite, ugovorili, a nisu realizovani, i ostaci nam sigurno deo novca koji ćemo rasporediti u investicije. Ja očekujem bar 200 miliona dinara dodatnih para za investicije u 2022. godini. Pored budžeta, odbornici su usvojili odluku o izradi lokalnog akcionog plana za unapređenje položaja žena i rodnu ravnopravnost. Ja sada, kao neko koji je bio odbornik u prošlom mandatu, koji je sada na čelu Skupštine kao žena, mogu da kažem da se puno toga i radilo u lokalnoj samoupravi, ali prosto nije sažeto i mnogi ne znaju šta se sve radi, a posao nije nimalo lak. I upravo ova diskusija nam govori o tome da nam je potreban jedan takav strateški dokument gde ćemo uvezati sve, naravno sve one, sva udruženja, i da će lokalna samouprava kao i do sada pružati podršku udruženjima žena i naravno da ćemo raditi na unapređenju položaja žena, to je i svrha ovog dokumenta. Na današnjoj sednici odbornici su između ostalog usvojili plan generalne regulacije Sukovo, izmene i dopune odluke o autotaksi prevozu i lokalnim komunalnim taksama i dali saglasnost na izmenu plana i programa javnog preduzeća Komunalac.